htio da pričaš o iskustvu. Ne. Iskustvo u restoranu? Ne. Možemo to da pričamo s obzirom da smo obojice imali nedavno iskustvo u restoranima, a pričali smo i pre toga o usluzi i ti si bio pesimističan što se tiče kvaliteta usluge ovde. Ne, da smo to imali smo epizod o tome. Mi smo imali više epizoda da smo pričali o tome, da. Da, da. Tako da si ti, kad si ti bio, prošle nedelje si bio u jednom restoranu, ja sam sinoć bio u drugom, možemo da, da razmenimo iskustva. Meni je svežije i ti ne znaš što ću ja sve da kažem, tako da mogu ja prvo da počnem biti zanimljive. Onda ja znam šta, kako si se ti probao prošle nedelje. Ovako, prvo, DC je, pričali smo već o tome, preskup za kvalitet hrane koju možeš da imaš, generalno. Naročito jer je većina restorana namenjena za ljude koji su tu jednom pa ko zna kad, turiste. Tako da je bitnija lokacija nego ono cena i kvalitet usluge, tako da obično ljudi previše plaćaju za premalo što dobiju. I tipičan primer vašingtonske furi scene su kamioni koji su ilegalno parkirani na ulicama blizu velikih muzeja i spomenika, gde nigde ne piše cena koliko košta sladoled ili hot dog ili, ne znam, halal hrana ili šta god prodaju, i onda ti zakucaj ono sladoled od $15. I često viđam, pošto trčim tu gde su muzeji i spomenici, viđem, ono, tipičan primjer je otac i majka i dvoje ili troje sitne dece, i otac kupuje tu sladoled za troje dece i njih četvoro, petoro, i oni će za pet loših sladoleda da plate, ono, $80 to $100. Jer naravno, tražit će ti bakšiš na onim svojim automatima, a ti ne znaš koliko plaćaš dok im ne daš kreditnu karticu i onda vidiš ukao. A onda deca već drže sladoled u ruci i to je tipična zamka. Kako je to legalno, ne znam, kako oni mogu bez cena da postavlja. I to je onako, to je jedan ekstrem, ali možda vidiš gradacije toga u drugim restoranima, tipa skrivenih cena, gde je jedna cena postavljena na meniju, ali onda imaš 3% ovaj fee, 7% onaj fee, da li je bakšiš uključen ili nije, i na kraju dobiješ račun mnogo veći od očekivanog, a hrana je, sladoledi koji oni uzimaju u kamionima ne vrede $100 za pet. Ali sa druge strane imaš i kvalitetnih restorana, i vaš to jedan, čini mi se, od retkih američkih gradova gde Michelin, ovi inspektori i sudije idu i jedu po restoranima, i oni ima rangirane restorane. Samo jedan ima 3 zvezdice koji je u krugu DC-a, D&L Little Washington. Ima dosta restorana sa 1 ili 2 zvezdice. A sinoć smo bili u restoranu koji nema zvezdicu, ali ima pretenzije ka zvezdici. To znaš po meniju, pošto tipično za restoran sa zvezdicama koji u Michelin vodiču je da, znači, oni koji hoće više zvezdica je da nemaš stvari koje naručeš sa menija, nego imaš fiksnu cenu i oni ti donose jela. Ovaj je imao ono za jednu fiksnu cenu 10 jela koji su sve ono sitni zaloga i prvo, pa onda malo veći, pa onda najveći, i onda 2 dezerta na kraju, i okej. Tako da je to nešto što svako ko sedne to veče ima istu stvar. Često menjaju, tako da možeš da ideš ono jednomesečno i svaki put da jedeš nešto drugo, ali to je. Tip kuhinji, ono što ih diferencira je sve lokalno, znači to su Maryland kraba i riba, nije iz Potomaka, ali riba iz Chesapeake. Bolje da ne. Onda bi on jednom godišnje da jedeš ribu iz Potomaka, ne jednomesečno. Ili ono, prasetina iz ove farme u Pensilvaniji koja je, i ova govedina, Wagyu je bila govedina. To je jedna stvar koju karakteriše, a druga je što većina jela je na otvorenom plamenu. Imaju unutra ogromnu peć na drva sa otvorenim plamenom, i ono, lepo je vidjeti otvoreni plamen, ogroman, i oni tu spremaju hranu i ti vidiš kako spremaju. To je lepo. I atmosfera je, nije previše formalna, znači atmosfera je onako rustična sa ljudima koji su obučeni, znam što znači business casual, ali obučeni su kako bi se obukao za posao sada, znači ne u odelu sa kravatom, nego košulje i pantalone. Košulje i pantalone, generalno. Možeš i patike da nosiš, nije problem. Ne treba da nosiš, ne znam, smoking.
I to je ok. I nije, nije mračno. Znači, jedna stvar za, znači, bili smo u, u jednom Tail Up Goat restoran koji je, nam je bio u komšiluku kad je dobio zvezdicu. Bili smo zajedno. Mislim, ja sam bio jednom sa vama tamo. Da, moguće. Ono, mora da jedeš sa baterijskom lampom, jer je toliko mračno da, da ono, jedva vidiš šta piše na meniju i jedva vidiš hranu koju jedeš. I svi ovako tiho pričaju, tako da definitivno nije mesto gdje bi mogao da pojedeš porodicu, znači to ne moju porodicu, i ono, osjećaš se neprijatno, osjećaš se da moraš da se da moduliraš kako se ponašaš. Da, ovo nije takav, znači možeš da ono, pričaš, sve je okej. Okay. I to je super. I hrana je odlična. Znači hrana je, ne bih rekao fantastična, ali odlična, sasvim sigurno ne nešto, znači to je merilo. Neću da idem u restoran gdje bih jeo nešto što mogu da napravim kući, tako da većina italijanskih restorana otpada, sada dosta ono, drugih restorana otpada, ali ovo je, mislim, nemam otvoreni plamen kod kuće, ne mogu da dobijem tu karamelizaciju, tu taj takav steak i to, ne možeš. I ono, generalno mogao bih, ali neću da... Radiš wagyu. Da, ili da ono, da sun-dried paradise, da držim paradajz nedelju dana, da se suši, da bi skoncentrisao ukus, da bi bio, ne znam nijak kako. Sun-dried paradajz. Samo što ti utegli u ulju, tako da nije... Da, da, ne, ovo je baš suvi, tako. I to je ono, dosta, znači najintenzivniji ukus paradajza koji možeš da, da dobiješ, jako dobro. To je odlično. Ono što nije odlično i ono zašto je očigledno nije dobio zvezdicu je usluga. Jer ljudi koji ti objašnjavaju šta jedeš, generalno su svaki put drugačiji, mada bi to trebalo bude jedna osoba koja je kao sa tobom, i recituju spisak namirnica bez osjećanja, kao da je pesmica koju su zapamtili, kada im postaviš pitanje zašto je ovo ili ono, idem da pitam kuvara. Znači, generalno to treba da bude malo predstava, ali to su, to je predstava u ono osnovnoj školi. Znači, taj je nivo... Drugo što ono, očekuje se da, sva, da su svi jeli taj meni i da zato, mislim, generalno je očekivano da oni mogu ti onda kažu konkretno šta je u pitanju, jer si sam imali iskustvo jedanja toga, ne samo prezentacije. Da, da, i što, bukvalno, to je, svi jedu isto i to je jedino što se jede u tom restoranu ovog mjeseca. Tako da ako ne znaš u detalja sve i zašto je nešto sa nečim spareno i šta je, mislim, koja je tačno tvoja uloga, to je jedno. Drugo, način na koji se to radi. Znači, ti sediš za stolom i sad vodi se razgovor, bilo nas je četvoro i dugo se nismo vidjeli, puno se priča, priča, priča. I umjesto da nađu logično vreme kada će da upadnu u razgovor, da, da ono, ili malo da privuku pažnju, bukvalno dok mi pričamo, samo ti stavljaju na sto i krenu da pričaju preko nas, kao da su automati. Znači, može da vidiš robote koji bi mogli istu tu funkciju da, da obavljaju. I što je najgore, imaš ono, fixed price menu, i to bi trebalo da bude određeni tempo iznošenja hrane, tako da ti završiš, daju ti malo vremena da završiš razgovor, onda ti daju. Bilo je, periodi su bili toliko nepravilni, nikad nisi znao šta ćeš da dobiješ i kada. Tako da periodi između dva mala zalogaja su bili 20 minuta, a onda ti donesu dva malo veća, jedan za drugim odma, i bilo je potpuno ritam. Dešavanje je bio potpuno, bio loš, nije bio dobro isplaniran. Ne znam koliko je to što je bio dosta pun restorana, možda nisu imali dovoljno ljudi da sve urade na vreme, ali generalno ako znaš da će ti doći grupa tada i tada, trebalo bi da možeš tačno da isplaniraš da to ide podmazano i isplanirano. Bilo je kao bear. Manje više, da, da. Što je ono, šta, i tačno vidiš da, da nije, ono, dođe Michelin inspektor i zaprepasti servisom šta se ovdje dešava. Mislim, hrana je dobra, ali nije to jedina stvar ali koju ceniš. Ali možda mi previše jela na meniju. Rekao ste si imali 10 jela sa 2 dezerta, tako da to mi deluje da... Da, ono, ali to su ono, tih 10 jela, to su oni mali snacks, to je 4 ta, i sve su bili kao mali zalogaj i mali zalogaj. Znači, prvih nekoliko je bilo bukvalno jedan zalogaj, 4-5 različitih. I onda sljedeća 3-4 su bila malo veća, kao kaže 4-5 zalogaja, i onda na kraju je malo kao veće, jel? To je bila ideja. Tako da, da, možda je previše toga, ali mislim, isto je svakome. To je, mislim, koja je razlika, u čemu je razlika da imaš
ono meni od 10 jela gde će neki 100 da uzme neko, a drugi drugo, ili 10 jela gde će svaki 100 da uzme svih 10 jela. Da, samo ne znam, da, ne znam kakva je ona struktura u pozadini, jer nekada možeš stvari, jer ljudi ne sedaju isto vreme, ono što sam i primetio, i oni generalno ne sedaju uvek ljudi isto vreme, iako postoje termini, tako da, ono, koliko, vjerojatno ima samo par ljudi koji rade na jednom jelu, vjerojatno, i onda zavisnosti od količine ljudi u tom trenutku može da postoji, ono, napravi se usko grlo i onda nešto malo kasnije, onda to se da. Sa ovom povuče. Hoću samo kažem, kompleksnost menija može da... Na... Ne sumnjam da postoji razlog. Na. Ali, ali to nije ništa što dobar restoran ne može da, da reši da, sa da, više ljudi. Da. I ono, kad vidiš koliko to košta na kraju dana, trebalo bi da možete ovu logistiku da sredite sa količinom para koju sam dao za ovo jelo. Znaš, nije kao da je ono... mom and pop proda restoran gde troje, znači muž, žena i ćerka rade i okej, okay, mislim ne može sve da ide po loju. Da, drugo kad odiš u diner ima ono 50 stvari na meniju i sve stiže u roku 3 minute, tako da. Da, treba da postoji, to ti je jedini posao. Znači, bukvalno ti je jedini posao ti sastavljaš meni, znači nisam ja došao da sad hoću burger to da jedem. Kažem, možda, moj komentar je možda u smislu da su previše ambiciozni, u smislu da jure tu jednu zvijezdicu, onda je meni prekompleksan i ne mogu da iznesu tu kompleksnost sa osobljem koje imaju. Bravo, mislim da je to. Mislim da je to. I da... Generalno, da, jeste skupo, ali ne možeš kvalitetne ljude da nađeš. Znači, oni da hoće da nađu servere koji su jako iskusni, oni neće raditi to, oni će raditi u nekom restoranu koji već ima zvezdicu i koji, zašto bih ja sad ovde radio. Tako da, moj savjet njima, pričamo o storijima koje ne znamo, moj savjet vlasniku Debnija ili The Debnija je da napravi manje kompleksan meni koji će biti na nivou usluge koju mogu da pruže. No. A onda kako dobijaju zvezdice i grade, dobijaju nagrade, onda to ako meni može da bude kompleksniji i usluga može da se poboljšava. Razlog zašto, kad si spomenuo, imaš još nešto da prokomentariš, ali ćeš da krenemo u dijalog ili... Jer meni počinju da izlaze paralele sad kako ti ideš redom. Je li imaš neki utisak vezan ima, za... Ima. Vino. I ovo nije mislim da je okej, okay. Imaju sommelijera koji će ti reći mnogo stvari o vinu. Znamo što taj sommelijer ne ume da modulira svoj nivo govora o vinu prema osobi sa kojom priča o vinu. Jer sam ja rekao sam okej, okay, ne znam ništa o vinima, zanima me ono kao, znam da neko voli vino verde, šta je ovdje najsličnije nekom vinu verde? I onda on krene da koristi ova nota, mineralno, nije mineralno, naš neke, i onda osjećaš se da ne pričate na istom nivou generalno. Ne znam koliko, mislim, jednostavno je da kažeš da, ovo je najsličnije i to je to. Mislim, samo završi priču, kaži mi šta sam te pitao, nemoj da mi pokazuješ svoje bogatstvo znanja, jer mi generalno ne interesuje. No. Ali su imali dobra vina. Nemačka bela vina su jako dobra. Špricu ste pijali? Riesling. Riesling, jer bio je Riesling. No. Nemački Riesling. Ne, dobro, dotakao se par aspekata, možda ćeš neki da izađu. Mi smo to igrom slučaja prošlog vikenda išli u taj jedan sa tri zvezdice, koje je, hvala, bio svadbeni poklon, jer ne znam da li bismo... Da li bismo priuštili sebi tako nešto u smislu od ono... Mislim, sada nakon ovog iskustva, mislim da je zaključak, pogotovo ono u posljednje vreme kako više kuvamo i opet taj moment šta možeš lokalno dobiješ za koju količinu novca, pogotovo kada mislim da generalno kao društvo, barem u Americi, jedan je po restoranima, polako postaje sve nepristupačnije za ono što dobiješ i mislim da su to uglavnom bili komentari kojima smo pričali, znači pad usluge, nekad pad kvaliteta, a cijene su skočile i cijene su ostale, tako da iako se inflacija usporila, cijene su tu gde jesu i ići u restoran. Čak, sad će se, vi kad ste u Baltimoreu bili ono na plati rezidenta i fellowa ili dve rezidenske plate sa porodicom koja raste, opet ste išli po nekoliko puta nedeljno u restoran ili barem jednom nedeljno. Baltimore je daleko pristupačniji i ono u tom odnosu ima i bolje kvalite hrane za ono što dobiješ, ali generalno nije bilo nešto što je bio ne znam koliki trošak, a ovde sad već
Mislim, počinješ, nije ni kao da je toliki trošak koliko praviš kalkulaciju, da li vredi te pare i šta sam drugo mogu da uradim sa tim parama, mislim. Tako da, u tom smislu ne idemo toliko po restoranima generalno, tako da ako imaš, ne znam, neki pul novca koji bi možda godišnje potrošio ili ono mesečno potrošio na take out ili na restoran koji ne trošimo i to ušlo u neki srazmjerno manji budžet, ali da to bude dobro mesto, ne znam, dva put godišnje, sada nakon ovog iskustva mislim da to ima smisla. Ali a priori ne znam da li bismo uletjeli u sve to gde ono postoji cena za ono pre-fee za menu, pa onda uparivanje sa vinom, pa onda mislim uračunat bakšiš i sve ostalo, tako da to jako brzo, pogotovo kad imaš ono određen red veličine cena i onda 20% od toga je, mislim, za bakšiš je ono, dosta. Ali mislim sada u kontekstu toga što ti sve pričaš ono, znači, i što polako shvatam je da mislim da je to, da je glavna stvar u stvari taj moment kontrolisanog iskustva u tvojoj interakciji sa hranom, koje je rezultat velike količine truda i profesionalnosti, to što onda odvaja, jer nije kao da svako pojedinačno to jelo je bilo nešto najbolje što si ti ikad probao u životu i nije kao da ti ne možeš da napraviš neku kombinaciju ukusa koja bi bila super, ali ti bi to onda poslužio ono u velikoj čini, uze porodični obrok, što je samo po sebi divno i sjajno, ali postoji nešto u tome gde imaš ono vrlo kontrolisano iskustvo određenih specifičnih ukusa, nota i odnosa koji se tebi predstavi u tom trenutku u nečemu kao nekoj maloj kompoziciji pred tobom i da je vrlo kontrolisano kako ćeš ti to da jedeš i onda iz toga možda izvučeš nešto drugo. Ali djeluje mi da, iako je hrana sama po sebi dobra, ne bi bilo dovoljno, jer pogotovo kad čujem sa tvoje iskustvo, mislim da bi to dosta obojilo sve, jer poenta u svemu tome da ti stvarno se osjetiš kao da je sve u službi toga, u stvari, sve u službi toga da ti budeš, tvoja interakcija sa hranom i kakav je tvoj osjećaj u tom trenutku. Tako da, hoću kažem, samo iskustvo jedina hrane, kvalitetne hrane, kontekst i struktura oko toga je što onda dovede da to bude dobro sećanje kada prođe neko vreme. I mislim da, ono, ovaj restoran stvarno nikad nisam bio na mjestu koje je imalo toliko organizovanu, mislim, uslugu, i vidi se prvo po količini ljudi koji radi to, tako da, znaš, ono, od toga da ti kad dođeš autom, parkiraju ti auto, postoje 3-4 osobe, znači nije jedan valet, nego ono 3-4, koji te dočekuju, do toga da ono, iako se stolovi rezervišu mjesecima unapred, na samom ulazu je opet troje ljudi stoji na, znači nije jedna osoba ili jedna osoba koja ono obslužuje nešto pozadi, pa dođe, pa onda te vodi do stola, nego troje ljudi i onda čak nijedan od tih troje ljudi ti ne odvede do tvog stola, nego te neko drugi odvede do tog stola. Tako da količina ljudske pažnje, ono, po jedinici čega god, ono, usluge, što usluge znači i hrana i dolaženje do stola, naručivanje, je velika. Tako da, i ono, mislim, kad smo mi sjeli, znači, bilo je ono na kraju 3-4 možda konobora koji su bili su kao dva glavna, ali ti shvataš da postoji opet neka hijerarhija. Znači kao da se, ne znam, u timu, ja stalno poredim ono sa bolnicom, znači ono, u timu koji ima, ne znam, ono, i attendinga, i senior residenta, i junior residenta, i studenta medicine. Onda svako ima neku svoju ulogu da tu bude strukturisano iskustvo. I mislim, što je bilo primetno je to da stvarno nije bilo nikakvog štucanja po pitanju samog toka svega. I zato je možda to stvarno doprinulo osjećaju ono, neke magičnosti, što je sve išlo tako glatko, iako ono, ti shvataš da, znaš, mi smo recimo došli gladni, isto tako dobiješ ono, i drugo, i zašto sam rekao, za meni je bilo je manje jela na ovom meniju, nego, znači nije bilo 10, imali smo samo jedan dezert, mada ono, kao oni su nam ubacili zato što je bilo kao za ono svečanu priliku, da, kao da su, ubacili su mini dezert, tako da ne znam, ali nije bilo ništa pretjerano komplikovano, ali znači bilo je tako, ono, 3-4 predjela, mali bajtovi, ali poenta je da oni ne znaju koliko si ti gladan kada dođeš, koliko ćeš ti vremena provesti, sigurno imaju opseg, ono, oni će ovo jesti između 5 i 15 minuta, tako da naredna stvar mora da bude spremna za ne znam koliko,
Ali verujem da je dosta toga i komunikacija, da oni stalno prolaze pored tebe, cirkulišu, vide gde si, ali recimo sam primetio da smo prvih par pojeli dosta brzo, ali onda smo usporili i onda ti tačno vidiš da se oni potpuno se prilagođavaju tvom tempu i u trenutku kada ti završiš, doći nas je bilo dvoje, ne je bilo četvora, tako da količina konverzacije koja bi potencijalno mogla biti prekinuta je bila manja, tako da ono, tu želim da im možda debnju dam malo oduška, ali u svakom trenutku, znači ono, i pričali smo, mislim, pokupiti stvar čim završiš i očisti sve i dođu, znači, relativno brzo. I ono što sam provalio, da, stvarno isto je, iako je ono, super fancy mesto, nije, čitav ideja da jeste business casual, to što oni kažu ne postoji nikakav dress code, ali generalno ljudi dođu u business casualu i vidiš da ljudi generalno stvarno dolaze u dijapazonu stvari, ali mislim da je to okej, zato što onda ti ne osjećaš pritisak da ti moraš, ne znam, da imaš neki performance pred njima, nego su oni potpuno si prilagode tebi i to što je osobi stvarno dovoljno profesionalno da zna, znači da može da bude formalnije ako želi tebi da priča ili da može da bude opuštenije dok priča sa tobom. Ali mislim opet neću grešiti dušu zato što mislim i somelije koji je bio do nas i opet bio neko koji je bio relativno mlad i onda sam ja krenuo da ga pitam za neke stvari i onda u principu ja sam pitao kao kako parujete vina i to je ono rekao postoji čitav tim, postoji glavni somelije, postoji su, znači to je ono, dvoje, troje ljudi na vrhu hijerarhije, onda ima njih 5-6 i onda oni kad šef izbaci meni onda oni imaju sastanke, uparuju stvari i testiraju, ali opet je na kraju jedna ili dve osobe koje donesu glavnu odluku, a ovi ostali, znači, onda difunduju svo to znanje. Tako da, verujem, kad bi ja njega pritisnuo sad za ne znam koliko kućinu informacije, da bi onda njegov pool toga što bi ti rekao bio ograničeniji. Ali da, mislim da sam taj moment, u stvari, osjećaja količine truda, nege i pažnje koji se da u sve to malo da bi ti imao taj mali zalogaj, je ono što učini to iskustvo vrednim pamćenja. Pogotovo što ako ništa drugo, ono što sam poneo je što ono, shvatim koliko sam ukus hrane, mislim ovo je ono kao bukvalno truizam ili kako već floskula, nije, često zaboravimo da je vezan za svest dok jedeš, jer koliko puta ono radiš nešto drugo dok jedeš ili gledaš nešto, ovde si primoran i ograničen, znači stvarima da ono, ne znam, dobiješ nešto malo i onda to malo daju ti malu kašiku i onda samim tim moraš da polako jedeš nešto što je puno ukusa, tako da nešto što bi možda pojao jednom zalogaju, pojedeš 4-5 zaloga i stvarno onda provedeš vreme razmišljajući i percipirajući to što jedeš. Tako da kažem, nešto što mislim da smo poneli odatle je da se trudim da malo svesnije jedem hranu koju mi pravimo, jer ono, kad dođeš glada, nekada često ni ne razmišljaš šta jedeš. I drugo što stvarno vidiš, ono, opet, nijedna od tih stvari individualno nije nešto što, osim naravno nekih stvari, znači ne bi mogo da napravim foie gras i ne bi mogo da napravim, ne znam, ovakav custard i ne bi mogo da napravim, ali više u stvari van samog toga ili ne znam, ne bi mogo da napravim wasabi sladoled, ali kombinacije ukusa koje nisi imao pre i čak i sastojka koji su ti poznati, ali nisi znao da mogu da tako komuniciraju, ono što, i ono, postavljanje na tanjir, mislim da je to isto ono umetno samo po sebi, jer onda ti isto ograničava i terate da jedeš stvari na određen način. Tako da ono, sve u pitanju, mislim, čitav utisak je ono da izađeš iz nekog iskustva neke pozitivne manipulacije koje ono, na nekom nivou konverzacije koju ti imaš sa tim jelom i osobljem i na kraju, mislim, ljudima koje radi za svega toga, a koje ni ne vidiš. I ono, što tačno zna je kako da ti doziraju alkohol, tako sve vrijeme se onako samo malo cvrcnut, znači ni previše, ni premalo, i tačno znaju koliko da ti sipaju, sigurno imam čitavo iskustvo, onako vide neko previše ono, bučan ili se previše posluje, možda sledeće vino, možda malo manje, ali na kraju čitavog tog iskustva stvarno osjećaš kao da te ono neko, znaš ono, kao babica da te ono donela i mislim, vjerojatno zato i ljudi plaćaju toliki novac jer je to trenutak. I to je ono, stvari koje na kraju su najskuplje, jesu ljudska pažnja, ljudski trud. Tako da sve ostalo što ono pretvorimo u standardizovani proizvod koji napravimo mašine, ali postoji ono neki moment fleksibilnosti i ono baršunastosti gde ako imaš ljude koji su uključeni u sve to iskustvo, samim tim je mnogo prilagođenije tebi. Da.
Ali opet sad kad je malo u ehu svega toga, iskreno razmišljam, ok, mislim, dan posle toga si ono u afterglow i pod utiskom i sve, ali sad sam već ok, ovo je cool iskustvo, ali stvarno razvijaš malo zreliji odnos, jer sam shvatio da sam dan posle bio kao, wow, život mi se promenio, što treba malo vremena da se slegnu utisci, ali ono, ako ništa drugo, vredi otići opet i probati drugi meni i sa drugim ljudima i da ono, možemo zajedno da odemo i da vidimo kako bi to iskustvo bilo. Još jedna razlika između dva mesta je lokacija. To mi je sad zanimljivo je i pitam se koliko je to... Postoji mala razlika u ceni, veća razlika u kvalitetu usluge, najveća razlika je u lokaciji, jer je Annette Little Washington je koliko... 45 minuta vožnje od DC-a, on je u Virginiji, prema Mount Vernonu. A Dadaab nije iznad kongresnog centra, znači u centru DC-a, u nekoj, bukvalno se zove, u Sokaku, Blagden Alley, Blagden Sokak, koji izgleda kao ulaz za neki parking i... ono, stražnji ulazi gde očekuješ da se održavaju ilegalni bokserski mečevi ili one borbe pasa, ali tu postoji gomila restorana koji su... Mm-hmm. A te stavljaju džubre, pošto obično su uličice mesto gde lokali izbacuju džubre i gde pacovi juce. Da. I uličice imaju uličice. To je, ima i stražnji deo stražnjih dela. A ovo je onako kao skladište stil. Ima 3-4 restorana tamo i svi su tako kao, vidi se da su ono kao malo skuplji, ali to je kao, da, daću puno para, ali neću da se vidi da dajem puno para. Nije Donald Trump estetika pozlaćenih kvaka, nego je ono, huri estetika, a milijarder sam. To je, mislim da idu ka tome, kao da malo izgleda malo oronulo. Ali u centru grada i onda da, ti ljudi koji rade tamo moraju da plaćaju kirije i cenu života u DC-u i oni moraju da plaćaju kiriju DC-a i to sve dalje diže cenu, a ne obezbeđuje kvalitet. Dok je, da, Anna Little Washington je ruralno, mislim da li je, to su tri kuće tamo. Da, mislim da je to... Mislim, ne znam, različno iz perspektive neko ko je otvorio to, kad je otvorio i koji si trebao da imaš donekle samopouzdanja da će to uspeti i da ćeš vremenom privući, jer u stvari da, veliki je trud na samoj mušteri da dođe do tamo, iako ono, mislim da oni imaju organizovano čarter, ono, taksi službu, što god, iz DC-a, znači da ima kao da može da te pokupi. I pošto su nas pitali više puta različiti ljudi kao kako vam je bio put ovde, mislim, ono svojim, ili ono, i drugo, oni imaju tu par soba, ali te sobe su ono basnoslovno skupe, to je vjerojatno za ljude kojima taj meni sam po sebi nije veliki trošak, tako da im soba i tekako nije onda trošak. Ali verujem da većina ljudi, i sad to je taj moment kad napraviš nešto što toliko vredi, eto te zvezde koje sijaju, onda bukvalno bude kao malo hodočašće, u smislu da ideš na neko mesto i onda to ono kad doprinese iskustvu, ali mislim se strane biznisa je jako pametno, zato što ljudi s kojima smo pričali svi su lokalni, znači i da, mislim, jeli smo dan pre toga u dajneru gde su cene bile delom i niže nego u Pančevu što se tiče količine hrane. Znači, za $20 nas dvoje smo ono, popili po sok, kafu, čaj, tri obroka i desert. Znači, što je ono kao, ok. Pa jasno ti je zašto su Michelin zvezdice i zašto Michelin izdaje zvezdice. Da. Znači, bukvalno je kategorije su... Ne znam na pamet, ali improvizirat ću. Jedna zvezdica je, ako si već u nekom gradu, ovo je restoran gde treba da odeš. Dve zvezdice su, ako si u obližnjem gradu, vredi putovati, ne znam, sad, dva, da dođeš tog mesta. A tri zvezdice su, vredi putovati u drugu zemlju, znači specijalno dođeš na put tu da bi jeo to. Tako da, restorani sa tri zvezdice su baš oni koji mogu da budu na zabačenom mestu, jer će ljudi praviti hodočašće do tog restorana. No. Ali onda i to bude sam deo iskustva, jer onda ono, dok se pripremaš za taj put, organizuješ, dolaziš, tako da, mislim, prvo oni moraju da opravdaju to poverenje, tako da je veliki pritisak na njima, ali ako uspeju ili da ga nadomeste, tim je sve to veći utisak, jer si na kraju ipak mora. Znaš, ono, kad
Mislim, najjednostavniji primjer je kad si na hikingu, pa onda se popneš na vrh planine pa vidiš ono pogled, ali delom je taj pogled da te neko spustio helikopterom tu i da gledaš taj pogled ne bi bio toliko lep da se nisi pre toga penjao ono 2 sata i onda nagrada za to bio taj pogled. Tako da ima nečeg i u tome. U svakom slučaju, da, mislim, bilo je ono, stvarno moment da stvarno imaš osjeći da imaš konverzaciju i, da, i taj neki moment da stvarno vidiš rezultate ljudske pažnje materijalno manifestovane pred tobom, ali u isto vrijeme kao iskustvo i osjećaj koji imaš dok sve to, ali ono, na kraju sve konzumacija, sve konzumerizam, mislim, iako kao ono, ne znam, to je sad taj moment za te neke luksusne kategorije da ono je granica između konzumerizma i iskustva je sve tanje i tanje i onda, znaš, zato ljudi, ne znam, plaćaju, ne znam, uključuju novce da bi imali iskustvo nečega, što god. Ali da, možda je to generalno i evolucija, jer možda, znači van brze hrane i stvari koje možeš da ono, skaluješ, znači na skali da ono distribuiraš nacionalno, internacionalno, generalno imati restoran je uvek ono veliki rizik, financijski i margine koje imaju čak i sa poskupljenjem svega ovoga uvek ostaju sve niže i niže. Više restorana se zatvorilo nego što se otvorilo tokom, od posle COVID-a. I oni koji su opstali, znaš, vidiš, ono, ideš na DC subreddit, ljudi pričaju o tome kako su loši i sada nego što su bili pre 4 godine. Hoću kažem da i samo iskustvo restorana kao takvog možda bi opet ono blip istorijski, jer ideja restorana je bilo stafi francuski 19. vek gde samo aristokratija jede, dok su ljudi jeli po narodnim kuhinjama, pubovima, znači stvari koje su imali više ono communal, znači deo te zajednice i ono, je šta je u kuhinji, šta ti da, mislim, kafana u principu, ono što hoću kažem, a mesto gde ti odeš očišljan, opran, obučen, je bilo stvar manjini. Mislim da može sada se polako pomera klatno da samo iskustvo svega toga s obzirom na trenutnu situaciju ide više ka tome i da ono, možda u Americi, znaš, možda će, no, opstaće McDonald's, opstaće šta god, Popeye, opstaće možda Denny's, Arby's, tako nešto. Chick-fil-A, Chick-fil-A, KFC, opstaće puno restorana brze hrane. Pa to, ali sve stvari koje opet ono, nemaju lokalnu hranu, imaju vrlo standardizovanu uslugu, ne moraš da treniraš i da plaćaš ljude, možeš da plaćaš ljude minimalac, ali generalno taj moment da ono, odiš na neko mesto da je ono kao fancy, a ne potrošiš previše. Znači, opet, pričali smo o generalnom gubitku premium mediocre kao fenomena i sad, ono, pre samo 4-5 godine je bilo premium mediocre, bez veze, ali stvari ne, bilo je rad, bio je premium, više nije premium, sad je samo mediocre, tako da bit će toga sve više i više. No. Da, to se vidi po, rekao si ono, 2 ekstrema restorana, jedan restoran je brze hrane, drugi restoran je tipa Dina Little Washington i Dabney, koji god je treba, kao ideš kad je neka specijalna prilika, kada je rođendan, godišnjica, bilo koja proslava. Bilo je puno restorana koji su bili više na nivou premium restorana, gde kao ideš ono, jednom nedeljno ili par puta nedeljno i naročito ako si ono mladi par bez dece i ono, nećeš da kuvaš kod kuće, vidiš se sa drugim društvom, onda ideš tako po restoranima i bilo ih je dosta i to je bio default način života pre COVID-a za puno ljudi, nisu kuvali, samo gde ćemo da jedemo, idemo, obično su restorani tipa puba, ali nije bio ono, kao pravi pub, nego je bio restoran samo sa više pub atmosferom. Gastropub, mislim da je naziv generalno. Kvalitet u tim mestima je propao i sada se dosta njih pretvara u restorane brze hrane, kao što se Starbucks pretvorio od kafića gde možeš da sedneš i 2-3 sata srčeš kafu i čitaš novine ili radiš na laptopu, pretvorio se u fast food mesto, gde uglavnom ljudi naručuju na mobilnoj aplikaciji pokupe stvari ili stoje u redu da naruče i odmah idu, a mesta za sedenje ima sve manje i manje. Tako su se i ta mesta, koji su kao treći prostori gde možeš da provodiš vreme nakon posla, pretvorili iz ono, dijapazona premium restorana, prešli su na red, ono, restorana brze hrane, tako da
sve više njih radi po principu kafeterije, menze, sedneš, uzmeš svoju hranu, uzmeš tacnu i doneseš na sto, tako da iako je hrana ili piće malo kvalitetnije, nije baš McDonald's nivo, ipak je nivo usluge je pa, ti samouslužni. Sam, ti, da, samousluga. No, no. No. A mislim da je razlog za to što nema ljudi koji će, znači, za sve te stvari, za to malo premium iskustvo, potrebni su ti ljudi koji će želiti to da rade, a ti ljudi, čini mi se, sada će pre da budu, ne znam, DoorDasheri ili će da voze Uber ili će da rade neki posao koji je manje strukturisan, gde su sami svoji gazde, gde upadaju u zamku, jer to nije tako dobar posao i ne može da napreduješ u tom poslu i mislim da je malo alienating, prevedi. Ali, otuđujući. Da, otuđujući, dehumanizovan, znači komoditizacija ljudi, ne sviđa mi se, ali da Uber, DoorDash i te druge gig, ti drugi gig poslovi nisu opcija, ti ljudi bi radili u restoranima, tako da bi u tim trećim prostorima imao više iskustvo premium restorana, a ne iskustvo brze hrane. Lord, to je jedna hipoteza. Druga hipoteza je da ono što restorani mogu da priušte sada da plaćaju svojim ljudima s obzirom na porast cene, troškova života i kirije. Mislim da manje ljudi se odlučuje da radi u uslužnim delatnostima i ne mora, nije jedina alternativa svemu tome isključivo Uber i DoorDash. Jer ono, mislim, čitava ideja je bila da ti premium restorani su bili na grbači studenta koji su na koleđu, koji to rade za dodatni prihod, a sada je ono, pa prije bih da, ne znam, ono, živim sa roditeljima ili ono, da skupljam neko drugo iskustvo koje me može dovesti na sledeći korak ili možda ono, rađenje nekog drugog posla koji je ono kognitivan, a ne uslužni, jer generalno cene troškova, mislim troškovi života su skupi, ali... Uzeo sam DoorDash i Uber kao primere, da. Ali postoji mnogo više različitih poslova koji su ono digitalni i koji su zasnovani na gig ekonomija je i, ne znam, držim časove i radim part time na obradi nekih podataka i to možeš te gigove da radiš. Onda ću radije to da radim nego da radim u restoranu. To je, znači uzimam to kao primer da je više ne postoje toliko karijere i kad kažeš ok, sad sam ja ono konobar u restoranu i to mi je posao, nego ću ono, imam nalog na Uberu, imam nalog na DoorDashu, imam nalog na ono, Mechanical Turk, nalog na ovim TaskRabbit, nalog na gomili, ima ono 20 miliona aplikacija sa različitim nivoima ono usluga ili kognitivni rad ili šta god, i onda ću tako da skupim možda čak i više para nego da sam samo konobar koji radi za bakš. A i ono što je opet postalo dostupno, u smislu jer mislim da je ljudi generalno, i možda se sad opet generacijski tokovi i oscilacije i opet teško odvojiti individualno iskustvo i pričati o generalnim trendovima, ali da ljudi manje idu u restorane sada nego što su išli pre 5 godina. I mislim da su to međuzavisni faktori, da ono blagi, ali kad jednom počne da opada kvalitet usluga, cijena počne da raste, ljudima manje vredi, onda je to spirala i onda ljudi manje idu, sačinjeni tim što ljudi manje idu, manje isplativo, manje ljudi mogu da... I ono, kad i odreš neko mesto, vidiš uglavnom da ni to iskustvo rađenja u radu u restoranu vratno nije toliko dobro kao što je bilo prije, ali radiš 5 poslova, zato što obslužuješ šank, obslužuješ, ne znam, 5 stolova nazad, stižu ti naručbine preko online aplikacije i ti si sad jedna osoba koja radi nešto što bi potrebno treba bude 3 posla. Tako da, mislim, hoću kažem više faktora i samo da je ekvilibrium takav da nikome ne odgovara ni davocima usluga, ni potrošačima sa ovim trenutnim uslovima da se ide na takva mesta. I sad onda pitanje da li su ta mesta bila rezultat zero interest rate. Mislim, u smislu koliko je toga bilo pokriveno kapitalom koji je ono bio pozajmice, naš ono biznis malih preduzeća, ne znam, ali možda smo stvarno, bilo bi zanimljivo pričati s nekim koji ono 70-ih, 80-ih, 90-ih, 2000-ih, jer delo mi nekako da su 2010-te možda i bile više izuzetak neko pravilo što se tiče života milenijala. Jer mislim da su i milenijali isto bili ta prva kohorta koji su, mislim, daleko toga da nije bilo ono potrošnje, ali zato što je bilo ono odlaganje porodice, imaš ono disposable income i onda ono šta radiš, postane
kulturna stvar da idemo na branč, ne znam, svaki subote ili svake nedelje, ili svake subote i svake nedelje, i onda ide jedemo četvrtkom uveče negde, i možda i petkom uveče negde, jer imaš sad taj prihod i ide, ajde da vidimo šta možemo da potrošimo od tih par. Vrlo moguće, jer taj prihod dolazi velikim delom od poslova koji su, ono, ZERP, Zero Interest Rate fenomena, koji više ne postoje. Tako da, sve to povezano, sve to povezano. No. Conspiracy wall.